Da vam kažem nešto. Ali ovo ne znam za njega. Samo mikrofon uzmi, Jay, molim te. A, neću, pa ja pričam s publikom. Pa da. Zato je okej. Opušteno to, baš. Ja, kao da. Opušteno, je. Kamera se snimaju, kurde. Izgubili smo se. Nisam ga vidio, pa sigurno do 17 godina. Pa nije ga niko vidio. Jedan veliki aplauz za njega, to je taka pevačina. I kod njega na koncert svi da dođu. A ova lepotica ovde, samo da vam kažem. Ona tek ide gore. Onda znate šta je, šta znači što. Kada je do sad došla ovde gde je? Pa znam isto. Tek će da eksplodira. Da. Tako, gde, ne boj granicu. Ali, da eksplodira uspjeh. Tako je, tako je. Tako je.